U Skondi koji je postao zaštitni znak Syngente, kada su u pitanju konvencionalni hibridi suncokreta, od ove sezone u ponudi je i Edison, nov hibrid sa poboljšanom genetikom i izuzetno velikim potencijalom za prinos zrna i sadržaja ulja. Edison je hibrid nove generacije, izuzetno tolerantan na dominantne bolesti suncokreta, atraktivnog izgleda sa čvrstom stabljikom i snažnim korenovim sistemom. U intenzivnim uslovima će ostvariti najviše prinose, a pogodan je i za proizvodnju suncokreta u nešto užem plodoredu. Dakle, hibrid Edison za rodno i za zdravo polje suncokreta. Prošao sam super ove godine, prosek mi je bio 1850 kila, jus kvalitet po jutru. Tako da, kad se to izračuna, preko 3.500 po hektaru, ja mislim da je dobar prinos. Ne podbacuje, vrlo dobra sigurnost, otporan. Evo, ova godina sušu strašno, katastrofalna je suša. On je izneo do posljednjeg zrna, pogače su pune, jednake. Ja sam prezadovoljen sa tim. Zrno je potpuno čisto, znači nemamo nikakvih problema, znači nema upravo to truleži glave da gura u ovršenu masu i da se pojavljuje problem sa prljavštinom, znači sve je perfektno. Biljke su srednje veličine, ne obara ih vetar, nema rastora, nema suplih zrna i tako, stvarno obezbeđuju dobar prinos. Ume da vrati i tekako, da. Ja sam baš, vam kažem, prezadovoljan. 21 metar sam imao po jutru. Po jutru, ne po hektaru, po jutru. Ja sam prezadovoljan. Kantar govori, tu nema šta drugo da se priča. Suncokret nikad te ne ostavlja kratkih rukava. Suncokret uvek daje.